stoje sad ona dvojica tvoja, stoje sad i gledaju ono iznad Sarajeva ovako i kažu ovaj njemu, senzi di ze štat? Ja kažu ovaj njemu, ja. Kao, das ist Walter. Ja smo vas tad i jebali, niste znali če ste. A ja, aj ti men živio, ti dobar si, ti nisi loš, mati. Prost, aj. Prost, jesam malo prost, volim ja psovat lan. Što jaka. Nego resti prijatelju, mene je vas du...